Kratkotrajno nevreme koje je zahvatilo Zrenjanin u nedelju u popodnevnim časovima napravilo je manju štetu u odnosu na prethodu. Najviše su oštećena pojedina stabla, kao i određeni krovovi sa kojih je palo nekoliko crepova. U Zrenjaninu okolini pre svega moramo da istaknemo da nije bilo nikakvih povreda, što je najvažnije. Bilo je manje materijalne štete, dva vozila su oštećena, jedno u belom blatu, jedno na lesnini, ali možemo da kažemo da je Zrenjanin prošao bez većih posledica. Jedno veliko stablo je palo u belom blatu, a ostalo po gradu su padale grane uglavnom, nisu padala cela stabla. Imali smo dosta poziva, izašli smo na nekih 5-6 intervencija, aktivirali smo javno komunalno preduzeće čistoće zelenilo, tako da sve to već do jutra uklonjeno uglavnom. S obzirom da je bilo puno poziva, na što se oni žarili uglavnom? Uglavnom na grane koje su padale po dvorištima, po pešačkim stazama, ali to je nešto što je stvar koju rešavamo u hodu. Kada se dogodi nevreme, najbitnije je da se u što kraćem roku ljudi sklone na bezbedno mesto, kako grane, crepovi ili kompletna stabla ne bi pala na prolaznike. Oborena stabla javno komunalno preduzeće čistoće i zelenilo brzo uklanja, kao i pojedinci koji koriste drvo uglavnom za loženje.